Evo, što sve ljudi neće izustiti. Ali čujmo, čujmo, to jest pročitajmo šta Marija ima da kaže. Šta? Šta je smešo? Evo, Đoko, šta smešo? Ovo ja ne znam izgovoriti šta se piješ. Da, glupost, da. Niste. Ma ništa, gluposti bez vas. Ali ja ću, ajde. A, da, da, ajde. O, Boga, njegov. Ima svetsko prvenstvo u seksu. U seksanju. Dobro, razumem. I sad tu neka Marija se prijavila tu u Švedskoj. U Švedskoj. I sad ta neka Marija se tu prijavila i sad da. Ona ide, jel da, gore da. U svetsko prvenstvo. Kažu šta pišu. Ali, kažu šta pišu, majke. Ajde, vest, manje. Ne, da, kažu šta pišu. Pa ne, neko, čitamo komentare. Da, ne, ne, ovo je prvi, ne, ovo je prvi. A što dobar? A ne, s klastarcima je već provaljeno. I sad ovdje, kao pišu. Ovo je dalje, ovo je drugi najbolji, ovo je najbolji, majke. Kao, samo da ne upadne u grupu smrti. Nigeri, Argentina i Bosna! I Bosna! Jer Bosanci se seksaju dobro. Budalaština. Teška budalaština, ajde smešno, nismo imali šta da radimo. Koje su discipline? Ja, pa ima... Šta su digma za vođenje? Kao pa predigra. Ona pentera... Da, isto. I ono kao poze izdržljivosti, da, razgibanost, da, da. Sve ima slika. Evo ima, gledaj, da pokažem. Kako je to? A, Đoja? Pa? Ne bi joj Đoja moja, prosti, a, što je babati, a. Nije loš. Dobro, malo, malo, djukne. Ja sam bio u polufinalu. Čega polufinalu? Vi ste bili u polufinalu svjetskog... Prvenstvo u seksu? Pokrinjskog. Molim? Pokrinjskog, nezvaničnog. Prvenstvo u seksu. Seks. Pokrinjskog. Pen, pes, penes. I ovaj... Pa je Marijanić govorio, zato smo s pensi napravili. Sjećam se, pa ja ne sam je. Da, skraćeni cinizmu. Mislim, u ono vreme družili smo se mi rukovodioci. Bilo je i kod nas jakih iz firme, a bilo je i ovako pokrinjski rukovodioca koji su bili baš jaki u mnogim disciplinama i skupimo se kod Dejzi, sećam se u Petrovaradinu, na primjer, to smo mi zvali pokrajinsko takmičenje u ovome. I, ovo, i, kao, i dođe tu, ne znam, dođe, naš koji je bio, ja, Fece, onda Marijanović bio fantastičan, Ličina, Rora neki, Borova iz Pobede, bude onako, skupi se masa i onda, ovaj, kako se zove, kao mi to... No, Đok ti bio na glasu tad. Ja sam bio na glasu, ja sam bio tad jak. Kao borac, takmičar. Jak takmičar, jer ja sam bio... Imao, kaže, za oranje. Aha! A ne, tako se nas ne šalje. Ne moramo ići, ne moramo ići. Tako se šalje u to vreme. I ti rukovodioci, znači, skupe se, onda malo muzika, malo se popije, lepi Jovica, vamo namo, koji dinar daš, da uđeš u kolo dva, da izađeš, to kaže babom. I ovaj jedan govnar bio tu, on je Sremac, iz, ovoga, da je on iz Zagruživa, ne znam. Kaže, ajmo ovaj, izdržljivosti, ko će izdržljivost, disciplina, ko će, uvijek se glasilo ko će disciplina, izdržljivost. A vi ste... Ma rekao, mani ti mene, ti tvoji sremački fora zatvorskih, znaš kao, znaju ćemo Čvarkova u bure, pa ćemo skrivno naočare, pa da posle Čvarkov će se, onda ćemo se menjati, ali Čvarkov ne vidi ko je naš, ja mislim to. Čekaj, ne, ne, mi idemo, rekao, pa ja kažem, daj ko osvoji više ženskih... Srca. Srca, da. Srca. Srca. I onda spisak i onda ima komisija je overavala. Mislim, ovo što su gledali. Ja imam spisak taj, evo ja imam spisak. To bi ono je firma, drugarice. Ma ne, to su razne koje su. Evo ja spisak taj čuvam. Evo, ovo je za jedno veče. Evo, idemo odnazad. Zoka, Zerina, Zekija i Zuzana. Dobro, Zuzana. A što odnazad? Ne, alfabetno je. Aba, neće rilicu. Da, dobro. Zatim, Iđoški Marija s Y, ona se prezivala... Dobro, nije sad zatim, ovaj, bitno. Todorić, ša... Ja, verujem u sve vaše priče. Nije to bitno. Šta je bitno? Zašto je ovo sad posebno intrigantno? Zato što izgleda se neko prijavio iz naše firme. Daj, nemoj zajebavati. Ko je? Pa to se sad... Ne, ne znam. Sad pa neko bi onda ko je, mislim. Ne, nego se šuška na ovoj... Viber grupi u firminoj gdje smo svi mislili. Ja ne znam, neko ne prijavio tu. Ja sam izišao. E pa na toj grupi se sad šuška, mislim, Vukusava sad tu je dodala neku svoju drugaricu, vamo tamo da sad vam ne objašavam. Ta drugarica, nije znaš, ali postoje sve ovdje dobro,
kaže da je videla taj spisak, negde dalje našla na internetu, ako su sada one gledale to svetsko prvenstvo, ko učestvuje, kaže da ima neko iz naše firme. Daj, kaže, Vukosava, se. Vukosava je rekao, neće Vukosava da kaže, daj, Vukosava je. Se. Ko je, daj mi ime da ga turim na spisak. Ne zna se ko je. Mislim, ne zna kaže, ne zna kaže, kao nije, to je, nije u redu, kao kolege smo, mislim, te fore kao. Ali je neko tu. Boškić. Ovo je te vrhunska šansa, mislim. Za šta? Postup, kako za šta? Ja da sam na tvom mjestu da je mene metnulo u neku Weber grupu, tako slično. Pa ja bi lijepo napisao, znaš, ako neko planira da ide u Švedsku na svjetsko prvenstvo, aha, može sa mnom, ja imam prevoz i smještaj, na primjer. Jer budemo realni. 99% naših općih radnika, pa ne možeš to sve priuštiti, niti može otići, razumiješ? Ključ u bravu i uvod. Ah, tvoje 100%, mislim... 100%, to je 100%. Magda u toj, Magda u toj grupi. Viper grupi, jeste. Ma gdje je mama bila? Da, nemojte, nemoj veze, nije ona, mislim, šta je sam... Ne, ali Samara je ono isto u toj grupi. Jeste, kakve veze ima? Ti moraš... Ono? Ono? Ti moraš to da... Moraš to da vidiš ko je, jer to ti je 100%, to je zagarantovano. Pa ti postoješ tu poruku. Šta ti? Ta koja ti dođe, to ti je... Šta, nema ti šta da radiš? Ne, tu nema šta da radiš. Tu nema šta da radiš. E, aj malo stanite, aj malo da ovdje zaustavimo. Mislim, ja nisam tako nisko pao. Znači, molim vas da se razumemo, kad bi ja to uradio u životu, koji je to blam? Da sebi to priuštim, da pišem, da se blamiram, da nekog vozim do Švedske zbog... Svašta, mislim, samo kaže. Nemojte, nemoj, govorite, neće, molim vas. Ovo je bilo samo neko zezanje. Gledamo nešto, ne morate odmah ulaziti. Ne, žena je u svim disciplinama. Znači, ona će te preporoditi, ona zna discipline. Idem na kafu, vidimo se kad se vratim. Ko je ono njemu šifre? 01, 02, 03. Imam... karte. Da li još neko je? Za SP seks. Ušv. Tačka. Da li još neko slučajno? Da li još neko želi? Da li još slučajno. Neko želi? Kao ide. Slučajno ide. Imam prijevoz i smještaj. Ide. Tačka. Ima. Taj ima. Dao sam. O, piše. Imam prijevoz. Imam. Prijevoz. Prije-o. I smještaj. Čekaj. Prevoz. I smještaj. I smještaj. Send. Da. I ostavi. Sad ću vidjeti. Šta miš, ko je? Ko je, a? Pa, ne znam, to je mogla biti. Ko je? Što ti misliš? Ja mislim, ja, ako bi mene pitao, možda čak i nisu ove mlađe. Ja čak sumnjam da je možda Dragica. A ja bih rekao možda i Ildika. Stara je. Nije Ildika. To su discipline i strašljivost. Ne može. Moja Ildika sto. A jest, jača je. Pa gdje je mali? Potrebao do Švedske voziti, čovječe, ja u tri discipline sam se prijavio.